Добрый вечер. Ти стиј цјели проса, да? Ма имала неки проса, у селу мало се задржала. Јели? Е, па немој таку. Мој да кум Рајко чека, бој. Сичаш ти душно, кума Рајко, а? Сича. Рече се, сича не. Сича не. Е, па, па, баш је велика цура нарас. Е, јас иде ја куме Рајко, а? Е, имаш момка? Нема куме Рајко. Тако велика цура, па нема момка. Pa di je to red? Onda, gospodine generale, kako je u Zagrebu, more li se na ovu skupoću? More, more. Je li dobra generalska plaća? Onak. Žena ne grinta, jel? Pa nisam ožen. A niste oženi. Isto kao i naša Julija. A šta kao i naša Julija? A kakve veze imaju gospodin general i naša Julija Bogu? Marinko, Marinko! Po dvoje ljudi ovdje lipi, mladi, šesti, što ne bi recimo malo izašli i proveselili. Pa ne govorimo mi o kakvoj ženitbi, Bože sačuvaj kakva ženitba, nego da general Markić koji je ovdje već par dana, pa je čeljade to i dosadilo, hvala Bogu, komu ne bi dosadilo, pa malo izađe, proveseli se, malo kako bi reka počine od posla, jel tako im se to ti ne bi malo izaša s Julijom. Moga? Vrlo rad! Eto vidiš, a ti se odmah ljuti. Julija, draga, bi li ti svom kumu učinila veselje, pa malo izašla sivica? Dok ti ode jedan sam, nikoga ne zna. Treba mu malo društva. Jel, Julija, hoćeš li ti poslušat svoga kuma? Znači li? Hoće! Ajmo u kuću.